Molim. Dobar dan. Dobar dan. Je li to pošta? Da. Ko se javlja? Radović. Goran? Ne, Radović Milan. Ja vas ne poznajem, prijatelju. Pa ja sam novi tu na zameni, Goran će biti tek za jedno 2 sata tu. A za koliko dana ste u zameni? Danas sam novi, sam došao. A znaš šta sam ja hteo? Recite. Ko ste vi samo da... Ja sam Stojan Kisić. Dobro. Interesuje me da li je Žuća tu. Žuća će dođe za jedno pola sata. Mogu ja da vam pomognem nekako? Sad ću da vam kažem. Recite. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat i na njemu piše engleska. Dobro. Na moje ime Stojan Kisić. Dobro. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Drugo, na dotičnoj pošiljci pitam ja vas, ako ste vi po profesiji poštari, ovaj organ koji radite u pošti. Kako ne? Interesuje me, da li na dotičnom kofertu treba da postoji pečat opštine, ne opštine, nego pošte kupci? Pa, ako stiže preko toga, onda mora da ima. Čekajte, to je iz engleske pošiljka, tako? Molim? Jer iz engleske pošiljka. Da, ali nikakav pečat nema ni od polazne pošte, ni završne kupci. Pa mora da ima engleski pečat. Naši kupci ne mora da bude pečat. Nego samo iz... Samo ako se šalje iz englesku. Znači, iz engleske mora da ima engleski pečat, a ne mora uopšte da ima pečat. Znači, okrugli pečat na koferti. Okrugli pečat na koferti, jes. Nema toga. Pa ja vas sada... A možda je engleski pečat nije okrugao, znate? Nego kakav? Pa ko zna kakav je to? Nikakav nema. Ja u Englesku nikad nisam bio. U redu, razumem, a ja još gore. Da. A to nekog prijatelja vam stiglo, od rođaka, šta? Nikoga nemam u Englesku kao prijatelja i neprijatelja. Znam na skici da postoji engleska, ali inače ja nemam tamo nikakvu vezu sa nikakvim čovekom. Tako je to mogu da vam pošalje, ja ne znam, ja sam vrlo zbunjen. Sad ću da vam kažem. Recite. Da budete upućeni. Ja imam problem sa nekom budalom 3 godine što me stalno provocira na telefon. I sad pre 5 minuta isti taj me pitao da li sam dobio pošiljku neku knjigu i koju knjigu. Na osnovu toga. Jel me razumete? Pa čekajte, ali šta iz engleske vas taj zezaj, ja ne znam šta... Ne, to je organ odavde iz okoline Kruševca. Pa kako iz engleske da pošalje pošiljku, ne mislim... Ne znam ja to moguće, po mome, čim pečat ne postoji, da je on ovo sve kupio u Kruševcu raznim knjižarama. A jedna pošiljka vam je stigla? Molim? Jedna pošiljka vam je stigla? Pošiljka stigla jedna u velikom kofertu 25 sa 30. Neke razne knjige bez veze koje mene nikada ne trebaju, niti znam ko mi je poslao. Pa ne znam šta da vam kažem, može tu da se... Nego znate šta sam htio da vam kažem? Recite. Jel sapunjate mačora? Molim? Jel sapunjaš mačora, Stojane? Šta to govoriš, bre? Kažem, jel sapunjaš mačora, majmune? Majmune? Stojane? Stojane? Šta ćutiš? Majmune? Pa javi se, majmune. Da. Stojane, desi stole. Evo, ćeš da dođe da mi ga stišeš malo. I jesi zvao Žuću u poštu? Ja jesam zvao Žuću u poštu. I šta ti kaže Žuća? A tebe ću ja da zovem policiju. Jeli? Da znaš da hoću. Jeli? Gotovo ti je to, kolač je spremljen. Jeli, kolac mi je spremljen. Jeste, da znaš da ti je kolač spremljen. A gde da turim taj kolac? Turi ga, majke, u onu rabotu. Koju rabotu? U ono što ti ližeš. Jeli? Ti zoveš u poštu, a dobiješ mene u pošti. To ti nije jasno, a? Tebe dobijem u poštu. Pa jesi sa mnom razgovarao?
Šta mi se žališ da ti stigla koverta iz Engleske? Jel ti stigla iz Amerike koverta? Stigla. I šta piše? I piše da mi zagulješ kurac. Jeli? Ko zove? Dragice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mnogo dobro. Jel čitate knjige koje vam stižu poštom? Molim? Opalim te golim. I ja tebe svinjo. Jeli, Dragice, jel čitaš ove... Veren ti se usta puna više, batali to, rđo. Znaš šta sam, da te pitam, Dragice, Znaš šta da me... jel čitaš ove knjige Stolecu iz... Ćete sup tebe uskoro. Iz pošte, jel čitaš ovo što ti stiglo? Nema te poštati da znaš ti ne bi to radio. Pa, imaš lepe knjige. Imam lepe knjige, slepili ti se oči da Bog da. Pa, a si čula kako sam zajebo Stojana pre neki dan? Pa ti da znaš ti to ne bi radio. Znaš kako sam ga zajebo, zvao Žuću, a dobio mene. Tebe dobio. Jeste. Sram se bilo. Ja si ispričao s njima... Ja ti rekao da ćeš ti da ide za leži, neka ti bude jasno. A on misli da... Slušaj šta ću ti ja kažem. Reci, Dragice. Ja sam tebe molila komu je rođeno dete. Dobro. I tebe to ne vredi molit. Vola sve će da stavimo parlog, samo da te baglamu u zatvor. Samo budi ubeđen. Šta si rekla? Evo, to što si čuo. Nisam te čuo. Onda te čačkaju si te govnane. Jeli, Dragice? Češ bre ti? Dragicu mogu Da dobiti. li si normalna man? Zatvori se vrat. Alo. Da li znaš šta radiš? Pobugu ti se može. Pa, kako šta radim? Pa, Ajde bre, džukelo jedna neskresana. Pa ti da si imao roditelje da te vaspitavaju kako treba, zatvori se vrat. Ti ne bi to tako radio. Nego nisi imao ni roditelje, niti imaš porod, niti znaš za roditelje, niti za bilo koga. Imam dva pitanja. Jedi govna, tamo s tobom vlada sekta, da si pametan ti ne bi tako radio. Jedan normalan čovjek to tako ne bi radio. Nego vlada đavo s tobom i takav. Imam dva pitanja. Ko se javlja? Majmune. Mrš svinjo. Jebem ti sve živo i oca i majku i dete. Jebem te u vilicu, serem ti se usenja ti sam, pa ti zavrtim petom. Mrš jebem te bagatelo. Mrš bagatelo. Mrš svinjo. Ohohoho, govori ben te slepče slepavi. Govori usta te mutava jebem. Daj mi Stojana. Jebote on. Daj mi ga. Treba ti mnogo. Mara jebote on. Pa daj ga. Daj ga. Šta radi Stojana? Mrš jebote i otac i čerka i žena i majka i svi živi će jebali. Bagatelo. Svinjo. Daj mi Stojana. Mučeniku, što se ne otkaniš više? Mrš bagatelo. Seoska barabo. Onaj kutići što lutao po putu. To si ti mučenik. Alo. Kurac da me zove.